Здраво, драги се, драгичима, и добродошли кът мене в моя кухиня на Салашо. Данас спрямамо едно старо вълченско яло от крумпира. Кажу, кът не знаеш да ще куваш, имаш крумпира, има. Имаш лука по капка, ако не знаеш да ще да куваш. От тук може све да се направи. Danas pravimo krumpiraču na stari, stari, stari način, baš onako. Uglavnom, najveći posao očistiti krumpir i luk i posle durirnu imate vremena za sve. Ali ima i naravno, kao i obično, jedna mala tajna kako da je napravimo da bude onako lipa kremasta i što god lipa. Pa ajmo na posao, ja sad čistim krumpir, luk, koliko ćete očistiti, to zavisi od tepsije u kojoj ćete praviti. Naravno, ja kažem krompir i luk, ali bome ima i tu malo još i kobasica suvi. Može kobasica, može slanine, a može i klot, bez išta. E sad kad smo to očistili i oprali, prvo ćemo da iseckamo sitno luk na kockice i to ćemo propržiti. Može i da se ne prži, ali mnogo, mnogo bolje i lepše kad malo taj miris prženog luka preovlada. Znači, nemojte biti lenji, to je očas posla i ovako ga seckate, samo ga malo ubacite u masnoću da se zarumeni, a i brže se skuva, jel? Sad će neki da pitaju koliko luka. Znate kako kažu kod nas? Što više luka, lepše jelo, ukusnije. Od luka, naročito prženog, jelo dobije onako finu slast, tako da... Nemojte biti lenji, nemojte štedjeti na luku, ako vas ne mrzi da seckate, što više, to bolje. I evo sad, na vruće ulje, mast, šta je kod mene mast, ubacimo luk i propražimo ga da dobije onako finu boju ili da postane onako staklost. Znate već kako to ide. Luk kad se prži, a u među vremenu ću ja da isečem ovaj moj krompir. Isečemo ga na ovako, na ploškice, na, kako bi rekli, na kružiće, debljine jedno 5 mm. Sve precizno moram da vam kažem. Nemojte zaboraviti da postoji kod nas u Vojvodini onaj izraz podgrejana krumpirača. Svako ko je slušao Đorđeta Balaševića znaće o čim govorim. Za one koji ne znaju, kad je nešto... Nije baš nešto lipo ili nije baš nešto onako bez vezeje, onda se to kod nas kaže ko podgreja na krompirač. Jer navodno krompir kad odstoji, on ukuči se onako, dobije krasni drugi oblik i strukturu i nije to to. Znači ovo jelo najbolje da se jede omasa špareta kad je vruće. Inače je podgrejana krompirača, to baš nije što da lepo. Meni jest, ja mogu krompira da jedem i dan i noć. Sad ćemo u taj naš krompir da dodamo otprilike jednu kašiku suvog začina. Po ukusu i zavisi od začina. I to sve lepo da izmešamo. Umeđu vremenu uključimo rirnu da nam se greje. Ja ću ovako svojeručno za sad. Pošto je u pitanju samo krompir i suvi začin, nekako mi se onda lepše to izmiješa, a posle ćemo da pređemo s pomoći. Jedva stalo sam da vam kažem, opet sam skoro uprskala stvar. I lukac je gotovo, ovaj moj skoro da je uvatio malo, koliko sam se razdivanila s vama, ali vidite, staklost i to sve. Jeste znali nekad kad su deka mala bila gladna, a ručak još nije gotovo, još kad im zamiriši ovaj lukac, onda su još ekstra gladni. Onda im mama umoči tu lebo, tu mast i tu dobiju da jedu, malo se posoli, to im je užina. Eto malo da se podsjetimo i kako je nekad bilo, kako su deca, nisu imali kinder jaja, nego su im tu umoči malo lebo u mast. Znači, krompir smo isekli, luk nam se ispržio, rirna nam se greje. Sad ćemo, ja ću sad za ovu priliku uzeti kobasice, zato što ono će da pusti onako malo ono crvenilo od paprike. Inače, jako lijepo ovo sa slaninom.
A nekad su ga pravili sa onom džigernjačom ili ti krvavicom, pa to poređio okolo, zašto niko nije htio da jede, pa onda, jel, kad se napravi ovako, kad se ispeče, onda je mnogo lepše izgleda. Kako ćemo iseći kobasicu ili slaninu nakrupno, što bi rekli ono kod nas, nadvoje, natroje. I to sad samo ubacimo ovde, dodamo ovaj luk koji smo ispržili. Šta ga veliko, samo uzmite, jel, propisnu ovu činiju, nemojte da vam bude kod mene uvek malo pa da kipi. I sad to sve promešamo da se taj luk lijepo rasporedi. Sad smo to sve lijepo rasporedili, da legne kobasicu da bude svuda jednako i sad dolazi naša mala tajna. Treba nam jedna dobra kašika brašna. Ako imate više materijala, treba će vam malo više. Probajte s jednom. I to brašno ćemo umjetiti ovako sa malo vodice, da se dobije kao ono za palačinke, da vam se dobro razbiju te grudvice. Kad su se razbile grudvice, idemo dalje, dodamo vode, ništa se ne brinite. I to kad smo lijepo razredili ovako, samo polijemo od gore. Znači, ako imate više krompira, možete i 2-3 kašike, zavisi koliko volite, ako volite kremastije. A opet nemojte ni da preterate, da vam se ne bi napravilo lazanja. Voda treba toliko da prekrije ovo. E sad to baš i nije moguće svuda, zato što neki vire, ali one će biti onako malo hrskavije. Ide na 180 stepeni u rirnu, obična rirna, ne ovaj vazduh, nego gori dole. I gledajte, za jedno 15 minuta proverite, ako je jako tamni, smanjite. Jedan sat će trebati da se skuha. Ali za to vrijeme možete da radite nešto drugo. A možete i da napravite kupu salatu da imate uz krompirač. Tamo ćemo metati recept za moju kupu salatu. I evo ga, posle bome kod mene sat i 15 minuta gotova krompirača. Vire i kobasice. I sad ćemo naravno da izdegustiramo. Moram da vam kažem, kad pravite krompiraču, to jeste na brzinu da vam se pripremi, ali nije na brzinu da vam se peče. Stvarno treba dosta vremena, minimum sat vremena da se ispeče. I tu nema žurbe. Obično se to pravilo kad imate nekog posla, pa onda to lijepo turite u rirnu i zaboravite. Napravio se ovako fini sosić, zato što smo to pomešali. Ne sam puno da sipam, neće mi se oladiti ni dokad. Sosić se napravio toga, a ovo što ga lijepo miriši na kobasicu i na prženi luk. Sad ću da isprobam, da vidim da li čemu valja, a jako je uđe, samo da vam kažem. Sve zbog vas, ja volim ovako malo kada ugnječim. Onda se to sve kao pomeša nešto iz redne usta. Što god lijepo, ali lijepo ću kuzi malo da se proladi pa jedem. Toliko za sad od mene, pa se vidimo i sljedeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.